Petru. Danas igramo li VS Petković. Pucat će njihove najbolje golove, odredit ćemo ko od njih je bolji. Neko kaže li VA, tata, neko Petković, pa će za nas Petković, tata. Tata će svog sina malo našibat ako izgubi, a? Prvo smo odlučili sa Livajnim golom iz mrtvog kuta što su videli prošle godine u HNL-u, tako da jako Livaja, moram ići prvi, pomoća. Odlučili smo da je prvi challenge pre teško s golmanom jer je iz mrtvog kuta, pa ćemo samo ovako bez. Ajde, prvi. Šta je ovo bilo? Lik je preloš. A ne, to ja, to je meni ono, doslovno za dobar dan. Da, šta pričaš ti, aj puta, aj. Prejiz. Dobar dan, jel? Kako ovaj lik ovo uspija zabit? Prejak mi je šut. Ne, ne, naći si. Aj, aj, ide. Osim što ne možeš dobiti ovako ja golu. Ti smo Renato za ovaj challenge, inače Franje sranje, ali nešto je bolestan, nije moga. I onda sam ja dobio Renatov dres. Ovo je Renatov S. Levine dres. Bars. Ja sam Terebi Petković. Isuse Bogu, dragi, ne može. Pa šta bi više? Brate, evo ti gol. Ja mislim da ako zabijem po podu, da se samo računa onako pobjeda, on nije zabija niti jedan. Ček, ček, ček! Aj, opet. Fula! Sam pokazao nešto kameri. Ne, fulo si. Ne. Fulo si. A da se ti još poslikat pa kao da možemo onda snimat, normalno. Ajde, daj mi zadnji. Evo, aj zadnji. Daj. Isuse Bože moj, mila, ali moguće li ko zabije? Petković! Cuuu! Petković ne radi su. Ne. Drugi challenge je Petkovićev gol sad za reprezentaciju. Ja prvi idem na gol, Fran će pokušat sad, isto imao 5 pokušaja, vjerojatno neće podnijeti jedan. Znaš šta ti je problem ovdje? To što da moje gol getarsko oko vidi gol, ne diskriminira. Tako da ja pogledim moj gol samo zato što sam dobar u gađanju golova. Majko, mila, moguće li kovo govori. Je moguće da si toliko delusional? Gol! Pa ka, gol je, da. Pa da? Jebeni ti majku. To je to? Ne, pa bog te 5 pokušaja imamo koji su slobodni. Lik je reka, to je to, ka. To je to, pobjeda! A hoćiš doma, ono, ješ više, pumim. Viš, kada sam te izbušao, ovo je bilo strašno, čao. Viš, šta, jan. Eka, Maksimir, gledamo se slobodno, a? Jan. Šta si? Da mi je ravi rukavice, ostaje taj smart push. Evo ovako, sad ne znam koliko ljudi ima da gleda ovo, ali vi ozbiljno možete shvatiti lika sa smartwatchom. Sakrija si ga mala, ima ga malo prije. Lika ja si smartwatch. Kakav smartwatch? Ja doslovno ne znam šta pričaš. Da. Popušit gol. Vrati se odakle si došao, crnjo. Nemam rukavice. Ma ne trebam, boli me, ne trebam. Šta ti ne treba, ne možeš... Nikad nećeš biti gaz. Ono mu ne treba. Moguće ste više gađe to u gledanju. Crossbar challenge! Šta je li moguće? Pa moraš... lijevu stranu gađati. Aj glupane, ti si prvi priča nekom instinktu, špicalsko ni sad ka. Spreman? Da. Jorgensen, i još jednom je obradio Daniel Subačić i to je Evropska vrata Reja! Čut je bio dobar. Lopta je spora. Da, lopta je spora. Lopta, da. Lijebeno. Dobro nosi Petković od res mora pričat purgerski, to je istina. Balun je bio spor. Ne balon, nego lopta. Balun glupa, ne an. Ne balon, nego lopta. Nije balon, balon nego je balun, ono što djeca nose. Nije balon, nego balun, shvati to. Ne balon. Nije nego balun, alo. Kak ste glup. Lik od 45. Ono što napraviš sa helijem, to ti je balon. A? Glupa. Ajde sad, evo ti jedan balon. Ajde. A ne znaš ko ne napio da mi ludi gol vam, brate, u sam te ljudi. A zapravo sam vrhu špicu. U nas svi se zovu Ante. A moram ti priznat, slobodnjaci mi nikad nisu bili jako strana. Da, izgledaš prekrutno slobodnjaka. A?
Bravo, dobar gol. Znaš ti sad šta je balon ili balon? Znaš? Balon. Ovo ti nije bilo ni balon ni balon, ovo je bila kurčina. Balon? Balon ti je ono što djeca nose s hemom. Balon je ono što tebi ulazi stalno u gol kad si ti golman. I ono isto što ti ne možeš... Da misli da loptu držiš. To ti je balon, da. Ti je ne digaš balon. Ja sam Bog! Ja sam najbolji igrač u drugoj županijskoj u Zagrebu. Da je sad 2-1. Da, ovo ti je zadnji, ovo ti je za izjednač. Fokusiraj se. Daj sve u taj zadnji šut. Nek noći. Ti dobrih dana. Isuse, koji si ti krkan. Koja si ti sirovina. Je moguće, kako je sve odletilo s ovog gola? Like skinja pituru uz prečke. Pituru, moguće. Ne pituru, nego pituru. Svaki dan, dok si živ, naučiš neku glupost. Može, može jebeli ti. Ako ga zabije na ovu malu tu mrižu rupu u raštjama, vi morate svi koji gledate ovaj video subscribe-at i lajkat. Zadnji challenge da odlučimo pobjednika, tu tač klasični, ja njemu bacim, on mora iz jednog dodira primi, drugi završit. Fran prvi brani. Aj. Isuse Bože. Isuse koji tač, Isuse koji tač, Isuse koji dodir, jel moguće li ko napra? Ja bi platio da ovo šlo kroz ovu rupu, kune ti se mati. A jebote, nisam bio spreman. Rutinski. Isuse koji dođe. Isuse dođe. Ajde okolo klošaru crnu. Pičku. Ne! Tako je! Moguće! Škrba! Aje! Isuse Bože! A jebote, ti mene goriš od tu... Od tu tačno! Ovo je jedina ako si dobro primija na seri. Ma ovo je za mene ništa. Sad sam svon. Ne! Zašto sam sija na guzicu opet? Ne, ali ja znam zašto. Ti se mene usereš, sve k mene vidiš na golu, ti se jednostavno usereš. Šta? Jer sam prejak. Dobre. Lijeva! Lijeva noga, idemo! Ambidexter! Kako sam dobar, Isus! Lijeva! Ne. Da, aj da. To rupetino crna, to mi radi. Zašto ja ovo napravio sad? To mi radi. To hoću. I sad ima za pobjedu lipu. Zašto ja tako kretim? Ima te načuzi, naguzim. Da možeš ići doma u Afriku, spavat. Ajde, ajde sad moje ljede. Pobjedu za pobjedu, molim te Bože. Molim te pobjeda. Hvala na balonu. Ovo je realno. Da nisam sve ove falija, Pareja bi dobar igrač, iskreno. Da nisam sve ovo falija. Pareja bi baš ono kao ujebote. Jel ovo igra u Saudijskoj Arabiji? Da, ovo je sad za pobjedu ili... Ne, ovo je za izjednačenje, ja volim 2-1. Ovako si fino. Lakše ti je ovako. Ova luta je smeće. Daj guzate kajšan, aj. Daj te kajšan u piznin. Ovo će mi malo robovlasništi. Ček. Ali... Ja se ne sjećam tih pravila. Moraš ti iskajšat. Ne, rekao sam na početku. Tata kajša gubitnik. Šta je li vaja tata je mora Kajiša Petkovića? Di? U guzicu ili u nogu, šta ćeš? Dođi bliže kamermanu da se vidi.
Okreni se. Čekaj. Kako masnu guzu ima. Nemoj me, ček. Nadam prvo, otiću prvo po loptu jebote. Ne, dođi ti po šibu. Okreni se lipo, se naguzate kamera, može vidjeti to. Čekaj, daj. Makni ruku. Ja se nesim tog pravila, neće se to rekao. Da, nema veze, Modriću, aj. Ne sjećaš se, aj. Brate, što si pička, samo prihvati kajica. Aj. Ajde, ne mi! A šta, makni ruku, Odriću pa, tu ruku. Ako... Stavi ovako ruke. Ali morate u guzicu pogoditi. A nemoj jako. Neću jako. Pa imaš modeling, sutra guzete pa će se vidjeti guzica. Okay, izmakrio sam se, aj ponovi. Sada što jako udriti. Ne. Dobro, nije tako strašno. Ivanac, uzmi balu, nabij me. Ma, neću, aj daj. Eno, nije tamo uzmi. Pucam, idite. A zašto sam ja dobio ovu nagradu? A eto, jer mi te žao, jer si volontirao mjesto Renata. Isplatilo se sve. Ovaj cijeli dan si isplatio. Hvala ti. Jebi mater. Ako pogodim prečku, Renato je peder. Lamao.